Skijaški klub Midžor petu godinu za redom u cilju promocije Stare planine organizuje pešačenje do najlepših, ali i zahtevnih lokacija u ovom delu Srbije. Planinari i zaljubljenici u prirodu od petka 30. jula do nedelje 1. avgusta imaće priliku da pešače do vodopada Tupavica, Arbinja, Koprena, Ponora i Rosomačkih lonaca. Petak dolaza gosti, uveče druženje uz neku logorsku vatru, obilazak u petak popodne, to nam je najbliži, su nam ovaj vodopad i Tupavica, ićemo neku laganu šetnju ka Arbinju, dolazak, uveče, ovo što sam rekao, zabava, ujutru negde oko 9, pola 10 čekat ćemo gosti iz Niša koji dolaze na jednodnevno pešačenje sa nama, izlazak gore do Ponora, to je malo zahtevnija turica planinarska. Obezbedili smo i par džipova, ovu malu decu od 5-6 godina da izvučemo gore, da svi gore uživamo na nekih 1500 metara pored Ponora, jer je gore zaista izuzetno lepo. Ono što je posebno važno je staza koja je planirana za subotu, a koju su organizatori nazvali stazama Branislava Mitića, bivšeg člana ovog kluba. Subotu organizujemo u čast našeg bivšeg člana koji je pre 9 godina preminuo, Branislava Mitića, travara, poljoprivrednog inženjera, koji je, mogu da kažem, i mene upoznao sa lepotama tog dela Stare planine, pogotovo Ponora. Gore je najviše on sakupljao lekovito bilje. Znači, subota, izlazak od planinarskog doma Dojkinci, gore ka Ponoru na 1500-1600 metara, stazu smo nazvali u čast Branislava Mitića. Poslednjeg dana učesnici ekspedicije će doći do Vidikovca Koziji kamen. Skup je ranijih godina imao više od 100 učesnika. Ove godine očekujemo isti broj, kaže Cvetković. Pešačenje organizuje Skijaški klub Midžor u saradnji sa lokalnom samoupravom Pirota i turističkom organizacijom Pirot.